I evo nas konačno u kuhinji, tokom cele emisije spominjemo tu kuhinju i da... Mi gladni. Mi gladni, žedni. Sad ćemo da pravimo. S obzirom ko kuva, da nije njega ostali bismo gladni. Šta mi se? Ne, mi ćemo to napraviti lepo. Tako je, ajde, javila se da dobro kuvaš. Jesam, šalim se, malo da napravim... Atmosferu. Šale. Dobro. Šta ćemo danas pripremiti? Prvo ćemo da peremo ruke. Naravno. Dobro. Da stavimo keselju, kapu. Da. I krpu ruke. Tu. Krpe možemo i da... Dobro. Nikole, koliko dugo se ti baviš ovim poslom? Moramo da spomenemo da si zaista fantastičan kuvar i da tu uskoro očekuje i Amerika. Tako to je. Smo načuli. Tako je. Da si dobije jako dobru ponudu da... Djeca. Stavljanje kecelje stvarno je bilo neprocenjivo. Nemojte da me prekidate, radite, ja vas ne prekidam, pa šta? Ajde. Šta je smešno, tako se kecelje navlači. Da. Što se tiče kecelje i stavljanja kecelje, to je potpuno jedan novi moment koji se desio u ugostiteljskoj delatnosti. To je stvarno... Ja to moram da pokažem mojim radnicama da i one tako, kada dođu na posao, mora da stave kecelj. Kažu. Hoćeš pevati malo sa Jelenom? Pa malo ćemo. Hajde u kuhinji da napravimo tu atmosferu i... A ja ću da zaigram. Idemo, ajde. Evo, poštovani gledalci, Bojana mi pomaže. Toliko je nestrpljiva i gladna da ja ne mogu evo da radim jedan na jedan, nego moram da vraćam kadar zbog nje, ali ne može da se vrati jer jednom kad se pocepa ti ga ne može zalijepiti. Nikada više. Ajde, izvolite. Gladna duša, šta reći. Dobro, šta prvo pripremamo? Pripremit ćemo jedno hladno predjelo. Kojim intenzitetom vi ovdje to zgušnjavate? Pa neka lepeza nešto. Ajde, evo ja ću da ti pomognem da ne bude samo da jedem. Ne vidim da je nešto potamno. Nemoj da mi se miješaš, uzmi svoj ovak, pa pravi se. Nikola, ti ćeš oceniti. Dakle, takmičimo se Jelena i ja. Ko će brže, ko će bolje. Za sad sam ja brža. Znaš da je to sve brzo? Jer kako si inače... Mi generalno tako, da. Da, jel? Pa znam koliko sam svadbi odradila, bila bi sramota da ne znam bar ovaj taj. Pa ja idem na svadbe. Ali Nikola ima neke primedbe na moj rad. Vidim ja da neću dobiti tu dnevnicu. Što cvrčim? Čekaj. Nikola, pusti me, ja sam kreativna. Dobra, što bih ja baš tako kao svi vi? Popes. Ne, mora. Šta će sad? Krastavac. Zvoka. Ne, hvala, sad će novi ćošku. Ja ću krastavac. Možda čučnje, jedan. Nož. Nikola, nož ti je tamo. Samo da ti kažem jednu stvar. Dobro, ona jeste možda to ovako sve nekako detaljnije, ali... Meni se više sviđa moj. Vidjet ćemo na kraju kako je... Može taj, ajde. Pogledajte kako ja taj krastavac dobro gulim. Kako ti radiš s tim krastavcem, to je... Pa to je umetnost. Viš ti kako je to sve. Hvala. Što to bacaš? Ne. Ne, čini ti se. Čekaj, kako sad da napravim isto ovako, u suštini kako ja hoću. Mogu i na kockice, mogu. Bože. Koliko posla oko jednog rastavca. Ja bih to ovako, pa kako oni prave one mašne i to, a? Mašne i tašne. Tako je, samo malo jače stisni i onda će biti... Bolje. Da. Biće bolje, neko viče. To ne. Da mi ponoviš da sad ponovo da vidim. Ali zar nije lepo? Ne, ja mislim da je ovo stvarno. Ovo je... Ej, ali vidi, u pravu si. Ali šta ovo viri, bolje tako. Ima smisla. Bože, oprosti, mi se igramo sa hranom, to jako nije lepo. Pa mi ćemo sve to da pojedemo, mi ovo ne bacamo. Ne, ovo da, je baš lepo ispalo, ali stvarno, a? Jest. Meni je moje lepše. Jest. Nekako mi je primamljivije za pojesti. Kao ono kokoškama, znate ono kokoškama kad bacaju? Pa ajde, piju, eto, tako je. Mi smo pilići. Piju, mali rad. Pa mislim, stvarno bezobrazni, ja se više nikada neću takmičiti. Hoćeš i ti ovo crveno? Mara malo fajnu tačku od mene da radi. Dobro.
tvoje predjelo, ovo je... Da se zna. Nemoj da mi se zarazi nešto. Samo da ti kažem, od našeg predjela uopšte nije potrebno glavno jelo. Da, bogato je. Od ovog, mislim, ona je dala svoj maksimum, stvarno. Pa je, sve što smo imali... Pa sve smo stvarno. Da, široko je to kod glavni, njega. Tako. Tako je. A što tako. Kažeš, ovo moje socijalno? Nešto? Da nije loše. Siromašno? Da se pošalje nekim radnicima ili tako koji, na primjer... To je za kućnu varijantu, da, kad ti neko da. Dođe pa... Ali kuće da ga dobro tebe, znaš, onako znaš, da ti bude dobro. Da te ali ne bude... nije sramota ovo kod kuće. Nije. Nije, naravno. Ali stvarno nemam smisla, ne znam šta da radim. Sve mi se dopada. Nije, šalite se prema. Ali... Jelena je pobedila. U sada ovoj igri da. Pa u kojoj drugoj, više za neću takmičiti. U prvom dijelu igre. Ali mi nismo da rekli za papriku, alevu. Ako neko ne voli, može da... da može da opiri. Može. Da dune. Ili da dune. Tako je. Ali ovo si me ti nagovorio. Ja mislim da sam manju ocenu dobila... da može da se stavi malo. Ali to dobro. Je ga pretjerao, neko, dobro ti to po svom ukusu, naravno. Možda voli žena papriku. Ljuto. Da. Ali nije loš, nije loš stvarno. Dobro, koja je ocena? 5. Stvarno 5. Yes. Jel ovo može da se oceni? Hvala, hvala. Moja diploma. Yes. Jel ovo može da se oceni? 2+. 3. Tako možda. Ovo je tuga. Dobro, nema veze. Nije, može bolje, naučit ćeš bolje. Ajde ništa. Bićeš ovdje ceo dan pa ćeš da naučiš. Biću, aj poješću uz put nešto. Dobro. Tako. Dobro, idemo na sljedeće. Idemo dalje. Znači, danas pravimo rižoto sa povrćem. Sa kojim povrćem? Na moj način. Evo, krenut ćemo kada se dinsta povrće, već se kreće od najtvrđeg, jel, kome treba najviše vremena. Inače, krećemo od paprike, jel, pošto je paprika pečena, znači krenut ćemo od šargarete. Malo mi je špored profi i čuda, malo je jači, malo mi je pogorelo, ali ništa nije strašno, da. Znači, izdistala sam luk, šargarepu, papriku sam dodala i tikvicu na kraju, pošto njoj najmanje treba. I sada ću da bacam čini sa začini. Ja volim jako začinjenu hranu, jer sam, jel te, Sremica, pa se to podrazumeva. Da, tamo svi ljuto. Jest. Tako da, otprilike, to je to. Sada ćemo da dodamo pirinej, pirinač. Koji smo skuvali. Naravno, prethodno. Skuvan. I sve da pomešamo i to je to. Češ ti da mi... Može. E tako, to je to. Da se onda još vode zbog pirinča. Uh-huh. Pošto se on kuva uvek na pola, po tako restoranima i onda... E pa dobro onda. Onda da sačekam malo da ispari. Tako, malo da se dinsta i onda ćemo da sipamo to. I da mi prospeš? Neću. E, dobro, znači provolku stavite proizvoljno. Ja sve radim advokativno. Kako jedna čaša, znaš. Pa malo, čisto da se... E, znači vi sada preko ovoga možete i da naribate malo sira. Parmezana, na primjer. Da, ili da tako, pošto parmezan. Je već, to možemo u tanjir direkt, a? Može. Ovo može da se isključi što se mene tiče, to jest ja ću skloniti ako ti planiraš nešto dalje da radiš. Dobro. Ja sam svoje, čini mi se... I da serviramo, ali tako? Odradila, da. Dobro. Valjda nisam ništa ja zaboravila. E, moj dragi Nikola, bil ti nama nešto zapevao dok mi serviramo ovo jelo? Možemo jer samo ne valja pevati punog stomaka, znaš? Da, da mora znaš. Da se peva
Onako taman da ti bude. Tako je. Ali jedno da... zajedno možemo. Ajde, kreni ti, ja ću da te zapratim. Evo, aj ti nemoj, kreni. Pa ja sam pevala malo pre tamo sama. Ja imaš svojih 5 minuta. Ja to nisam čuo. Nemoj lagati, snimao nisam, si me, sve sam te videla. Nisam, ja to nisam čuo. Ajde, kreni nešto. Ajde. Napravi red, ja ću umreti od sve. Reci mi, dra... Ne, ne pevam narodnjake, bre. A ne pevaš narodnjake? Ne. Aha. To je više ovaj... Pa šta pevaš? Koju vrstu muzike? Znaš kako, ja sam radio pesmu, radio mi Vuk Mob. Aaaa. Znaš, a nije da... Ja sad ne znam da pevam kako bude glup. Ne, nije repovanje. Autotune? Pevam sve. Volim i narodno i volim i sve, nego tako bude glupo, ali ajde. Jel možemo mi prvo da probamo, da ona kaže da to valja? Ne možeš ti sada na nastupu, ali mogu ja da probam. Znači, nije ja na nastupu, ja znam te šta ću da pevam. Ajde, pa moraš, čoveče, ljudi te gledaju. Možemo zajedno neku. Ajde, kreni, ja ću da te pratim, ne ti znam šta voliš. Ti kaže koju, ajde. Ja krenula, ti nećeš to, ajde. Ja, dobro, a kako je, reci, ne. Nemoj ti što tebi ne leži, znači nešto što ti voliš da se dobro pokažeš, ovo je sad tvoji 5 minuta. Ja, ajde sad. Čekaj, šta možemo pevati? Hoćeš neki duet? Duet, naravno, može. A onda je, da tipa Jorgovani, to je... Može, izvolite. Moram da se derem sad. Pa deri se, moraš pustiti glas, puno glasa, ajde. Aj, možda jedno samo. Ajde. Ajde. Uz mikrofon? Ajde. Koliko sam... Sam puta umro, a ti me oživjela. Koliki sam pjanac bio, a ti me otrijeznila. Kakve su vatre gorjele, a ti gasila. Na kakvom sam bio dnu, a ti si me spasila. Sad ti. Bravo, pa ne moram ja se ništa. Ajde, mora sad zajedno. A posle tebe je ostala duša, gola ko pustinja. Posle tebe mi ljubav dođe kao milostinja. Ima noći kada tugu toči mesto vina, al' nema dana koliko je na srcu rana. 25. Eto. Oslobodila me treme, svega. A vidiš kako zna, stvarno znaš. Jel' si išao na neke časove ili nešto? Jesam. Eto, vidiš. Ali išao sam 5 puta možda samo i onda nema sad... Nema veze, imaš smo... talenat. Ne može neko da ide 105 pa ništa. Možemo nešto zajedno kasnije da snimim. A, možemo. Ajde, možemo. Evo, ajde. Dakle, raspevajući, raspevani rižoto s povrćem. Kako bismo ga nazvali? Jorgovan. Jorgovan je, da. Rižoto Jorgovan. Da. Nastao je, nešto smo pevali po kuhinji, na i kao ajmo nešto da zapevamo da pred kamerama. Ja sam tu dobio presek, ono, znate kao vam, da se pojavi crno pred očima, ali ja sam to, šta je to za mene, to je ništa, kao. Kuhinju sam jedva dočekala i to mi je bilo najlepše. Prvo što smo se lepo zagrejali oko onog ogromnog šporeta. Drugo što smo se najeli, dugo smo čekali da jedemo, svi smo došli rano onako gladni. Nikola mi je dosta pomogao, stvarno je predivan i pretalentovan dečko i hvala mu na svemu i želim mu puno sreće u muzičkoj karijeri.